Deba se zove Lara. Oni naj. Zove. A mi to nikak. Dobro, nam je to nam je dobro. Dobro, ako ste izvršili, mi bismo ovdje fotografisani ovaj ponovili. Na ovaj. Mislim da je to iskoristimo. E sad, gdje ćeš ti da budeš? S ove strane. Za mnom nešto ga izbikati. Pa ti će kaži da. Može se ne znači. Ja sam se bi nekako dobro. Da, kolega. A dobro. Dozi mi se, molim se. Otkaz. Se vare. Ja znam se sad da bi se mogu maći. Nešto. Razmiši. Da, ali ne. Da, ali nešto dobro.